Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, spremni smo da idemo sa Zoranom Kastratovićem na grobnik. Havana, Havana, mi amor, noći me slana sipa još. Pogledaj šta imamo dopred, imamo torbu, u njoj je alate i majice i sve živo. I imamo jastuk i ćebe jer idemo kamperom. Stvarno si? Pa da, pa da. Ponovo alate. Pa da, idemo sve. Ti stvarno ideš s njima? Pa, pa, pa. Čekaj da vidim. Pa, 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 sveža frizura, sređeni za grobnik. Sljedeća stanica pumpa, idemo do kampera. I jao, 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 stigli smo. To je to, krenuli smo na grobnik, imamo čast i priliku da nas veliki majstor i veliki šofer Beli vozi. Kastro, izvini što te prekidamo, gde idemo? Pa za početak do granice, idemo na kružnu trku grobnik. Međunarodnu trku za Fiat Cez i za Asset i za TCR, sve se vozi tamo. Idemo na jedno lepo druženje i dobru sportsku vožnju, tako da spremni smo. Evo nas na granici, Voja sprema opremu, Castro popunjava papire, Rossi tamo laje, a Beli strpljivo smiruje Rossije. Nema guši. Da se zna ko kosi, a ko Valentino Rossi. Situacija je vrlo napeta. Da li ćemo proći? Prošli smo granicu. Voja, je li bilo drame? Bilo. Bilo. Castro, kako smo prošli? Lagano. Fenomenalno. Idemo sad, sljedeće stajalište. Benzinska pumpa. Prva pumpa. Lagana kapica za Belog. Evo nas na prvoj pauzi ovdje. Gdje spava, jel ovdje spava? Susreli smo se sa Mixa Racing timom ovdje. Ovdje imamo mladog trkača koji je lego da spava. A tu je i kum, gdje si kume? Šta radiš? A tu je i hvala ti tata. Hvala ti tata. Moje ćali isto mehaničar, ali mi nije rešio da budem i trkač, brate. Samo mi je rešio da budem mehaničar, brate. Mixa Racing team, očekivanja. Novi auto stiže sutra. Novi auto, da probamo auto da ima to, jel ide isto ko onaj žuća stariji. I da se lepo vozimo na grobniku, jer to je ono, to je dobra to. Staza. Hoćemo se brčkamo, osolimo guzicu. Pa, ako stignemo može, vidjet ću. Slušaj, mi mehaničari 100%, brate, a vi trkači, ovo, brate. Ovo je opet između noktivo. Mi kad uđemo u vodu, odmah pustimo ko oksopod, ono crno, znaš. Trenutno je 10:08. Ja sam spavao do malo pre. Evo nas na stajalištu, sipamo gorivo, imamo gdje je ekipa. Dobro jutro, Bojan. Dobro jutro, moje poštovanje, jeste dobro? Maturik, daleko od ovo. Evo ga Mix Racing team, tamo. I Valentino Rossi. Beli, nije to naš kamper, brate. Naš je ovaj ovdje. Bi voleo da je... Naš je čist. Ima tempomat. Ovi su krenuli od kuće, nisu ni oprali sakli. Ja sam ovdje u ovoj okolini služio vojsku. Approximately 10 hours later. Znači stižemo kasno. Da, možda. Evo, posle naplatne rampe, ovoma gdje tamo gdje su one. Posle naplatne rampe, levo. Mojte se, evo, idemo ovdje. I dok Beli isprobava vozilo, Castro, stigli smo, šta kažeš, koji je sad plan i program, šta radimo? Istovar. Istovar, znači sve je tu, stavljamo šator, stavljamo sve živo, selimo imamo se u box. Broj 17. Box broj 17. I jao. Cela ekipa će biti tu znači, oko nas. Znači, sad fizikalisanje. Da, sad ide malo fizikalija. Tamo je Vesnić, pozdrav za Mikicu. Da iskoristimo dok je još prijatno, sad je nekih 23-4 stepena. Da ne čekamo 30 da se raspakujemo. Hoćeš da mi dozvoliš da ti pomognem danas? Ti ćeš biti glavna zvezda ovog dana. Če nastavak radova, raspremili smo većinu stvari. I gume, i gorivo, i riba je tu, i boce su tu, i navozi su tu. Sve je spremno. Sad čekamo ključ, isključavamo naš boks. I onda ide gas. Vojo, složili smo sve, jesi živ? Živ, zdrav, prav. To je to, auto je u boksu. 10 guma, 12. Rossi kida neku čašu. Evo nam garaše.
Zoki, naš šampion dana. Zoki, spremljeno sve? Pa skoro. Skoro. Čekaj, imamo Beli, sve regularno na terenu. Skoro, 92,6%. Tu smo, zajedno sa ekipom. Prolazimo kroz boks. Tu je neki TCR. Razbiljna kubrica! Kubrica! Vidimo šta se dešava dalje. Imamo neki prolaz. Porsche. Ali Alfa, Juri, Porsche, pojač. To je to. Ko si po vodu? To je to. Evo ga Miks, gdje si komšo? Šta radiš? Evo, ništa, idem. Jesi spreman za Twingo kup? Ja, jas. A, ja, ide gas. Ide gas. Ajmo na doručak. Castro, idemo na doručak, jel da? Kasni doručak, da. A? Idemo kod dede. Lignje, dagnje, jagnje, a? Nešto lagano. Izvolite, gospodine. A, ja. Grobniku, danas je free practice. Castro je upravo na drugom free practice-u. Spremili smo sve kompletno, sutra ide trening 1, trening 2, pa polako kvalifikacije i priprema za samu trku. Kako ti je ovdje? Savršenstvo. Jeboa. Jeboa, ne vade. Što spremaš za doručak, Miki? Pa, Castrov doručak, tako se zove. Dva jaja i viršla. Spremamo Castrov doručak, tradicionalno već dugo, dugi niz godina Castro sprema taj doručak, zove se Grizi jaja. Tradicionalno spremam u kamperu Castrov doručak ili doručak kuće. Dobio sam tu čast i privilegiju da spremam, iako najiskrenije vam kažem, pokušao sam da zaobiđem Castra, ali me susreo. Ja sam krenuo već da uvatim krivinu, najiskrenije. Prvo što sam spavao 9 sati, sinoć vidio lisicu, nebitno, ali Castro kad me vidio, kaže imaš zaduženje, ali samo tetki lek da odnesem, Castro, ajde spremaš doručak. Ne znam ja da spremam, klasična baronština, da ne znam spremam doručak. Nije ne, probao sam da lažem, probao sam da kažem da ne znam, ali nema kod Castra, ba to. Ili radiš ili letiš iz kampera, to je to, znači nema tu. I eto, spremamo jaja, poslije ćemo vrišle, viršle i to je to. Danas je petak, danas Castro ima dva treninga, jedan u 10:30, drugi u 2:30, tako da sve je spremno. Gledamo Castra upravo kako pravi ozbiljne krugove i čekamo drugi trening u 2 sata.
Problem je dubog gedora koji je van standarda, znači standard za dubog gedora ti je, ne znam, to svi rade. Kakva je staza danas, Kastio? Danas, pa isto kao juče, isto grip je solidan, prljava je dosta staza, zato što video si voze, svi živi, ovaj, puno njih krajcuje, iznosi se pesak, ali okej, svi ima isti uslovi, da, danas su bile i gume plus na nekim mestima. Mali sporiji krug jer ne može da se katuje nigde, ali dobro, sve o svemu bit će dobro, super. Friziramo gumu, skidamo naslage prljave gume od tuđih automobila. Ono što smo pokupili na stazi, to lepo ogulimo. I opet imamo gumu kao novu. To je sve tako, ali nije ništa večito, pa ni one. Zato imamo ove ovde rupice, pa vidimo koliko imamo mesa. I kad nestanu te rupice, guma se baca. Završen je i prvi trening danas u petak. Kastro je zadovoljan, ne mogu kažem prezadovoljan, jer uvek nešto treba doraditi, namestiti. Gume su kod belog tamo na friziranju. Fakir je tu, razumeš, što sa strane situacije, interneta i logistike, što sa strane mehanike. Svi ostali su na svojim zadacima, kao i ja. Tako da ćutim, radim, trpim. Što bi rekao Cobi, ćutim, sedim, radim ceo dan, celu noć. Soza, doktor za torzije, od celog automobila otišla je, torzija. Mi imamo veličanstveni trenutak da je doktor za torzije tu, evo ga Kastro, bežem. Pre nego što Kastro ispriča celu priču oko ove adaptacije i popravke zadnjeg trapa, moram vam kažem jednu stvar, jedan savjet ovako za mlade koji su poput svih nas željni dokazivanja i tako toga. Ne morate nekad toliko da se dokazujete, znate. Možete nekad da se ugledate na starije majstore poput majstora Belog, Tiha Voda, Breg, Roni. Jer u suprotnom će vam Kastro objasniti da se šraf, čep, poklopac od posude za gorivo zavija u smeru kazaljke na satu, a odvija kontra od smera kazaljke na satu, kao meni, tako da ponekad je glupo i da se prepališ. E sad, Kastro će vas uvede u priču šta smo mi to radili na zadnjem trapu i šta se desilo sa tom torzijom, balan štanglom, šipkom, aksijalni leževi, igličasti i levo-desno. Evo, vidi, stopa, prikolice, originalni alat, brate, gde da muznam to lepte jebo? Ko je, to je Kastro, brate. Ova naša! Pa evo, trke su uvek neizvesne, znači kad smo mislili da smo apsolutno sve rešili za Free Practice 2 u petak, desio se problem, telemetrija je pokazala neke nelogičnosti, auto nije bio nazad toliko dobar kao što je bio na prethodnoj sesiji i onda smo konstatovali da je anti-roll bar, to jest balan štangla, praktično prošlajfovala jer je fabrički konstruisana, zalepljena, videli ste svi, da nije uopšte varena,
cev na cev ide i to je nekim specijalnim lepkom napravljeno da funkcioniše kao jedan deo. Ona je prošlajfovala i auto više nije imao ono što treba da ima na zadnjem kraju. Naravno, mi smo pokušali sve da popravimo, nismo uspeli, zakasnili smo na drugi zvaničan free practice, jer nije bilo moguće da i skinemo i podesimo i zavarimo i improvizujemo. To u suštini nije neki ozbiljan kvar, moglo da se vozi i bez nje, ali to jednostavno nije taj auto. Taj auto mora da ima sway bar ili anti-roll bar i hteli smo da bude sve to kako treba. Na kraju smo je napravili, kod kolega Nemaca smo našli neki aparat improvizovani za varanje, zavarili i evo sad je to na autu i čekamo praktično, to nam je dalo ideju da vozimo i otvoreno prvenstvo Hrvatske, ne bi li testirali taj auto do kraja za evropsku našu trku koja nas čeka sutra. Kastro, rekao si u jednom intervjuu da uvek se desi da Marfijev zakon, ono što ne poneseš, to baš crkne. Ti imaš drugu cijelu u Beogradu. Pa druga balan štangla s kojom je auto i kupljen i vožen zadnjih, ne znam, 3 godine je ostala u Beogradu, naravno u servisu. Mi smo stavili ovu koja je malo, da kažemo, jača, ima novija i ispostavilo se ono što ne poneseš, najverovatnije postoji velika šansa da ti to strada. Ali to nije problem realno jer sve može se namesti ako... Pa imali smo, kažem, uvek kad imaš dobru ekipu oko sebe, mi smo ovde u Hrvatskoj, bukvalno kao u Srbiji, imamo dobru podršku i naših kolega sportista i organizatora i svega. Našli su oni nama opciju da odemo negde u Rijeku na TIG da to zavarimo. Međutim, to je suviše kasno bilo, mi smo se odlučili za full improvizaciju. CO2 aparat sa nekom specijalnom žicom i mi smo to zavarili i sad vozimo šta nam Bog da. Čuli ste sve Kastra, danas je petak. Sutra je subota, novi dan, novi izazovi, nova borba i tek onda nedelja. Tako da, nastavite gledati. Skinem naočare, utisci su za mene, pošto sam prvi put pored Kastra, fenomenalni, imam tu čast i zadovoljstvo da mu pomažem, da bude mali od palube. Video sam kako je brz kao strela, ali to da ga ne urekam, kucam od drvo. Kastro. Dobar je pomoćnik. Naučio je da pumpa gume. Nije naučio još šta je prioritet na levom krugu, da je prednji desni najbitniji od svih, ali dobro. Za prvi čas nije loše. Mnogo karbona je sašiljeno. Danas je subota, trka je bila privremeno zaustavljena zbog izletanja sa staze ove male češke formule. Generalno, mi smo danas u presu delima, imamo rukavice, ali smo zaista zapravo mehaničari koji su tu zajedno sa Delim i Ružićem da podrže celu priču. Tako da, subota, takmičenje, kvalifikacije. Uvek matori. Uvijek.
kiša. Kastro je upravo ušao na stazu. Koliko? Mi idemo na lokaciju da snimamo. Idemo na lokaciju da snimamo iz jednog drugog ugla. Počinje prvenstvo Hrvatske. Letići start je u pitanju. Ide gas. Ide gas. Ne. Kastro se razvalio. Počili, znaš, ispred vas. Ispred i ovaj se zaletao kao magarac. Ti si startao dobro nego su ovi ispred tako. A oni su dekali džopu, a ovaj se zaletao pošto ima 3 mjesta iza, znaš. Samo me počistio. Okrenuo sam zadnji. Da. Nalazimo se trenutno pored Kastrovog kruza. Zoran je sa nama, danas je bio dan prepun emocija, pozitivnih u početku dana, negativnih, turbulentno je sve bilo. Najbolje da ja ne pričam ništa, da prepustim Kastru da objasni kako je uopšte došlo do toga da kruz izgleda ovako i da vidite sve kadrove koje ste vidjeli i kako je od tako nasmijenog dana došlo do nečega onako malo gorkog. Pa trke su, kao što svi znamo, opasan sport i ovakve stvari su neminovne. Neko ko je, ja sam očekivao da ovakav potez neće napraviti neko ko je vozio svjetsko prvenstvo u TCR šampionatu, ali eto, Mađar Gabor Kišmarti me udario od pozadi u formacijskom krugu, na letićem startu i otkinuo mi je zadnji levi točak, tako da smo obojice završili u kolobranu, trka je prekinuta i ceo ovaj vikend se završava, nažalost, na ovome. Pitanje koje sve verovatno interesuje, si ti nama dobro? Pa ja sam bio malo ugruvan, dosta je veliki udarac bio, brzina je bila jako velika, preko 150 km na čas, ali srećom ja sam okej. Auto je nažalost doživeo malo veću havariju, pitanje šta će biti sa ostatkom šampionata, ali uvek gledamo napred da to popravimo i da iz ovakve situacije izađemo kao pobednici. Ja bih iskoristio za kraj samo ono što si ti rekao malo pre, a to je ne može mene da pokoleba ovako neka stvar. Ti znaš da je tu cela ekipa i da ćemo uvijek dati podršku i da smo uz tebe. Tako da i sam si rekao ne može mene ovo da pokoleba, pa, i naravno, ne znam. Pa. Rekao si u stvari, citiram, rekao je, pitao ga je naš drug Milan, a koji je sad plan? Koji plan? Šta menjamo? Šta menjamo? A šta pa ne menjamo ništa. Se desilo nešto? Pa desilo, šta se tebi desilo nešto? Ti si rekao, meni ovo ništa ne menja, tako svaka čast na tome, mi smo uz tebe
Pa samo napred, mora da se gleda u napred i jeste ovo malo ružna situacija, ali to je deo trka i moramo da idemo dalje, da se borimo, da se spremimo za koju god trku narednu i da ne odustajemo nikad. Tako da obećavamo publici da ćemo se vratiti mnogo brži, jači i bolji. Pa naravno, evo, mi smo otvorili jedan serijal ovde da ljudima prezentujemo deo ovoga što se u stvari ovde dešava. Tako, imali su priliku da vide kako je u jednoj priči, kako je u drugoj priči, a mi ćemo biti tu zajedno s tobom da i predstavimo sve na najlepši mogući način. Castro, želim ti puno uspeha i naravno znaš broj telefona od mene, znaš od ovih iz Batajnice, ove iz Šapca ti ne trebaju, oni znaju samo da rasturaju, mi znamo i da sklapamo. Znaš, tako pa, da, sad znam mi trebaju, da sad znam. Mi treba malo delova i malo sklapanja. E, hvala ti puno još jednom i samo je. Lele. A to on proizvodi. Lele Baki. Vidimo ga? Živa. Šta će ovo biti znali, ljudi? Ali totalno... Šta kažeš? E, iz loših stvari rode se neke dobre. Javila se ljubav, brate! Javila se. Gledam onaj Clio Coupe, gleda on mene. Gledam ja dimenziju gume. Kad ono taj! Kad ono DS ti šalje poruku. Tako da, mislim, nije nas ništa koštalo da pitamo. I došli smo do... Mati, full slik. Strebite se za track day. Vozimo track day u septembru. Septembru, tako je. A prodajemo ih odmah posle toga, tako da... Već razmišljajte o kupovini, vi što imate 17-ice. Znaš šta mi nije jasno? Moguće je narod svude isti i da svi koji hodi pored brata Castrovog auta sastavi da vidi. A znaš šta, prva stvar kada se slupa auto, kada dobiješ neki ovakav peh, kako ide to? Jel si dobro? A pošto su pelule? Znaš? Odmah se gleda da se kupi to što je ostao. Senčena će ovdje ispravi, vrate, realno. A realno, ovaj auto će biti nastavljeno. A što si kupio odmah ti gume? Tako, on je kupio gume, prišao liku s Clio-om, jesi dobro, jesi, koliko gume? Daj gume, matari! Obraze imaš li? Nemam. Nemam ni ja, radim za YouTube.